Fokus OK, Real Ceha. Zagreb je opravdao večeras ulogu favorita. Kako je bilo igrati u Banja Luci? Jeste zadovoljni igrom? Pa, prvim poluvremenom nismo zadovoljni, drugo malo više, više manje zato što je domaćin pao sa snagom malo, pa je nama bilo lakše igrati obrane, dolazili smo lakše do golova iz kontre i polu kontre. Atmosfera je bila fenomenalna, mogu samo čestitati Banja Luci i njihovim navijačima. Hvala toliko. Hvala vama.